Od skoro 7.000 projekata sa kojima su za sredstva nacionalnog investicionog plana konkurisali ministarstva, državni organi, javne ustanove, pokrajine, opštine, gradovi i udruženja građana, prošao je 971 projekat, za čije je sprovođenje obezbeđeno 47 milijardi dinara. Međutim, jedan broj opština nije bio zadovoljan raspodelom, zbog čega je Dragan Đilas, ministar bez portfelja u vladi Srbije zadužen za NIP, juče održao sastanak sa njihovim predstavnicima. On je dva dana ranije, u sredu, gostujući u Paraćinu u emisiji Odmeravanje, objasnio da nema razloga za nezadovoljstvo raspodelom sredstava. Uvek će biti nezadovoljni. Poslati su projekti, to smo mi govorili stalno. Više para bi trebalo da se realizuju svi projekti koji su kandidati za NIP nego što je budžet cele Republike Srbije. Moj posao je da te pare, koje su pare građana Srbije, a ne moje lične ili vaše, i koje smo uzeli iz budžeta, iz kredita, to smo napravili svi mi koji živimo ovdje i radimo, da što poštenije rasporedimo. Ministar je objasnio zašto je preko 2 milijarde dinara dato Ministarstvu energetike. Napravit ćemo gasovod koji će ići kroz Srbiju i za Srbiju, ali i Srbije dalje, raznim krakovima prema Italiji. Ali mi moramo da razvijemo celu mrežu gasovoda po Srbiji da bi čovjek koji živi u Srbiji sutra, vi i ja, mogao da koristite gasovod u svom stanu, u svojoj kući. Dragan Đilas je istakao da su za dodelu u 2008. godini utvrđeni jasni kriterijumi i da su oni važili za nove projekte, ali ne i za neke već započete. On je objasnio i šta će biti sa stanovima čija se izgradnja već drugu godinu finansira iz NIP-a. To je projekt koji je napravljen pre dve godine. Neko je smislio da zbog toga što neko radi državnoj administraciji treba dobije stan pod posebnim uslovima. Prva stvar koju sam joj radio, sam rekao, ljudi, to ne može. Stanove koje smo započeli, završit ćemo, pare postoje, a će ti stanovi biti za najugroženije građane koji ne mogu na drugi način do njih da dođu. I mi takvi stanova imamo 10 u Zaječaru, ili 14, 18 u Paraćinu, u svim gradovima Srbije. Konkurs za dodelu sredstava NIP-a za 2009. godinu biće raspisan još u martu ove godine, najavio je Đilas. Od 15. marta do 1. maja će se kandidovati projekti za sljedeću godinu. Od 1. maja će se 3 mjeseca čitati, pošto nam stigne po 6.000. Do 1. septembra ćemo taj deo završiti, do kraja oktobra će oni biti deo budžeta za 2009. godinu, svojići ih parlament Republike Srbije. Nije nacionalni investicioni plan, nema ni stranačke veze, ni rođačke, familijarne, privatne, ne. Potpisivanje sporazuma o pridruživanju Evropskoj uniji značilo bi veliku pomoć u poboljšanju uslova života u Srbiji i njenom razvoju zbog velikih predpristupnih fondova, objasnio je Dragan Đilas. Iz tog sporazuma imamo tržište Evropske unije za naše proizvode, zato što sutra kad bude industrijska zona u Paraćinu, bit će tri put veća. Ovo se proizvede ovdje, će moći bez carine da se prodaje Evropskoj uniji. To je ogromno tržište za nas, to su nova radna mesta, novi poslovi za ljude. Zbog toga što u Evropskoj uniji ćemo dobiti par iz pet pristupnih fondova, što je Rumunija dobila 30 milijardi, ponavljam, 30 milijardi evra da se rumunska država izgradi. Pa ćemo tu da gradimo sve ove stvari, jer ne možete vi u Evropsku uniju ako je vaš standard i vaša infrastruktura daleko ispod onoga što je tamo, da to jednostavno ne funkcioniše. Ministar zadužen za NIP je istakao da je 2/3 sredstava za 2008. godinu izdvojeno za kapitalne projekte, a ostatak za realizaciju projekata za zadovoljavanje osnovnih potreba građana.